Danas pričamo o jabukovom sirćetu od A do Š. Jer, da li znate da možete da napravite sebi problem ako uzimate jabukovo sirće onako na X? Od zubnih gleđi pa čak do jednjaka možete da napravite ozbiljno oštećenje, ali ako ga koristite pametno i pravilno, može da bude veoma efikasan alat. Kako za stabilniji šećer u krvi, generalno manji apetit, bolju probavu, lakši ulazak u ono stanje topljenja masti i niz drugih zdravstvenih benefita. Danas vam pokazujem tačno šta je dokazano, šta je mit, kako da pijete jabukovo sirće i kako da ga konzumirate na redovnoj bazi da bi smanjili rizike, a otključali sve njegove korisne benefite i tako dalje i tako dalje. Idemo odmah šta je jabukovo sirće i zašto je ono uopšte toliko važno bitno. Znači, jabukovo sirće nije nikakav egzotičan suplement ili napitak, to je jednostavno fermentisani sok od jabuke. Jer, najprostije rečeno, kvasci pretvaraju šećer u alkohol, a bakterije onda alkohol pretvore u sirćetnu kiselinu. I to je glavna aktivna komponenta. Kada pričamo o pH, znači, sirće je kiselo i ima otprilike negde između 2 do 3, 3,5, negde na toj skali, i kada pričamo svaki ceo broj 2, 2,5, 3 je ogromna razlika u kiselosti. Čisto da znate, zvuči možda malo tehnički, ali poenta je jednostavna. Znači, kiselina nije zlo, jer uglavnom ponekad se to malo ovako, da kažem, samo tek kaže. Jer naše telo ima različite pH zone za različite funkcije. Znači, na primjer, u ustima je neutralna sredina, dok u želucu je jako kisela. Znači, ako nemamo dovoljno želudačne kiseline, generalno naša digestija će da trpi. Kada pričamo o tome koje sirće da birate, jako je važno da bude organsko, da bude sirovo, nefiltrirano, nepasterizovano, znači da ima one dobre, u smislu dobar talog, da kada ga onako promućkate, da se nešto dešava, u smislu da se zamuti. To je znak da proizvod nije agresivno obrađen. Realno pričamo, najveći efekat je od sirćetne kiseline, dok su specifičnosti ovog i sve ove, da kažem, magične funkcije jabukovog sirćeta dolaze upravo od tog taloga. A često je neka priča onako naduvana, u smislu kupite ovog proizvođača ili ovog. Najbolje ako možete vi sami da pravite, ili pak da nađete od nekog pouzdanog, a ako pak ne možete, onda birajte bolje brendove. Znači, suština cele priče je da kada upotrebljavate jabukovo sirće, uvek ga promućkajte par sekundi da bi se taj talog i sve te korisne stvari ravnomerno rasporedila. Kada pričamo sad o dokazima, znači, šećer u krvi i insulinska osetljivost. Ako postoji jedna oblast gde jabukovo sirće ima najviše smisla, to je apsolutno glikemija i njena, da kažem, kontrola. Naročito kod insulinske rezistencije, ako pričamo preddijabetičnih stanja i dijabetesa tipa 2. Šta se vidi u praksi u studijama? Sirće uz obrok može da smanji postprandijalni, znači skok glukoze, i poboljša insulinsku osetljivost i u, da kažem, tom vremenskom razdoblju, a takođe shodno količini, čak i kad je veći obrok. I to se može lako uporediti kad uzmete jedna ista osoba da pojede dva ista obroka faktički, jedno sa jabukovim sirćetom i jedno bez. Tako da, kada pričamo o tome kako se to dešava i šta tu se u smislu radi, znači sirćetna kiselina deluje kao blaga kočnica razgradnje skroba, znači automatski je manji i spori ulazak glukoze. I to onda naše telo kaže bravo, tako nam treba. Jer jabukovo sirće može da poboljša osetljivost ćelija na insulin, u smislu da je lakši ulazak glukoze u mišić, što nam treba. Takođe, kod nekih ljudi doprinosi boljoj jutarnjoj glikemiji. Naročito se to dešava kod osoba koje možda rano jedu, rano imaju fizičku aktivnost, rano generalno ustaju, i uvek je interesantno da ujutru, naročito zbog svih hormona, budi se cela priroda i sve ostalo, kod nekih osoba taj rani jutarnji rast šećera može da bude veoma jak, u smislu jer toga ide dosta i iz jetre, čak i da ste, po znacima navoda, jeli odavno. Znači, ali ovo je onako relevantno onima koji se bude sa posebnim povišenim nivoima glukoze. Iako čak
kao što rekoh, nisu jeli uveče. Ali to ne važi za sve, jer nismo svi isti. Znači, znajte samo jedno, jabukovo sirće ne leči dijabetes. To je dodatan alat uz ishranu, uz kretanje, uz terapiju i upravo tu ljudi često greše kada očekuju čudo. Znači, mi moramo temelje da odradimo vrhunski. Ja to uvek pričam u videima kada pričam o nekim suplementima i tako dalje, jer baza mora da bude funkcionalna. Mi moramo da budemo dobro u svim segmentima i onda samo to što ćemo u jednom segmentu da napravimo mali proboj, to daje rezultat. Ali temelj mora da bude vrhunski. Kada pričamo o probavi generalno, nadimanju, gerbu, tu ljudi malo onako kažu, pa kako kiselina da reši gorušicu? Ovaj deo zbunjuje ljude. Kako kiselina može da pomogne kiselinu? Sad ovako. Znači, kod velikog broja ljudi, problem nije previše kiseline, nego premalo kiseline. Iako ćete čuti kada neko priča, ovo muči me. Kada je kiselina niska, hrana se duže zadržava, onda ona fermentiše. Automatski diže pritisak, stvaraju se i gasovi, a gornji sfinkter ne dobija pravi signal da se zatvori. Pa sadržaj onda ide gore i onda ćete čuti, na primjer, pogotovo sad kad su slave i tako dalje, veselja, non stop neka, i više se jede zato što je zima. Sadržaj ide nagore i onda peče i onda šta se dešava? Svi se žale na kiselinu. Znači, u praksi se dešava da razblaženo jabukovo sirće nekima smanji osjećaj refluksa, gerba, pogotovo ako je uzrok slabija digestivna kiselina. Znači, ovo je, da kažem, mnogo važna stvar i dodatni jedan mehanizam koji se pominje, a to je da, kad uzimate jabukovo sirće, kiselina aktivira enzime za varenje, naročito za proteine, pa se smanjuje, da kažem, ta nepotpuna razgradnja koja često pravi gasove i onda kroz ceo gastrointestinalni trakt se remeti normalan tok. Takođe, jabukovo sirće može da podrži signal za lučenje žuči i digestivnih sokova, koji se, vraćamo sada na osnovu, su neophodni da bi vaš stomak funkcionisao kako treba. Znači, znajte jedno, ako imate aktivan gastritis, neke erozije, ulkus i tako dalje, kiselina svakako može da pogorša bol i to je crvena zastavica. Ja uvek ponavljam, kao i evo sada, konsultacija sa lekarom i farmaceutom je neophodna. Takođe, sve što ja kažem, vi morate individualno kroz jedan kao levak da provučete za vas. Jer ovo su opšte informacije. A vi ste izuzetno različiti od vašeg, možda brata, sestre, oca, majke, komšije, komšike, onda osobe iz drugog grada i tako dalje. Znači, sve ovo mora da prođe kroz vaše filtere, pa tek onda vi da primenite. Kada pričamo, na primjer, o apetitu, interesantno je da jabukovo sirće povećava sitost i smanjuje onu žudnju, naročito sada kada ljudi jedu mnogo obrađene hrane, pa slatkiša, pa slaniša, pa ovo, pa ono i tako dalje, tako dalje. Jabukovo sirće je izuzetno korisno u postu, u kom smo sad, i pri prelazu, kada želite, na primjer, da se bavite dijetama kao što su one sa niskim unosom ugljenih hidrata i keto dijetom, na primjer, jer pomaže kao taj tranzicioni alat dok telo prelazi u to stanje topljenja masti. Jer zašto je ovo veoma važno? Kada smanjite ugljene hidrate, telo izbacuje višak vode i elektrolita. To može da povuče i često se dešava ljudima da osete slabost, što je negde prirodan jedan fenomen koji će proći vremenom. Zatim, osjeća se vrtoglavica, pa onda niži pritisak, pa može doći do grčeva, pa ono, kako je neki nazivaju, ketogroznica, ono da ste sve slomljeni, polomljeni, kao da vas uhvatio neki virus, a u stvari jednostavno se telo prebacuje na alternativne izvore energije, u smislu ne koristi više šećere direktno za energiju, već kreću ketoni. Samo kod nekog treba više vremena da krenu ketoni, da se izbacuju i vi da krećete da topite mast. Zato, u jutarnji napitak neki dodaju malo soli i interesantno je da so pomaže volumenu, tečnosti i elektrolitima. To nije univerzalno, ali ako ste na visokoj, da kažem, ishrani koja ima puno ugljenih hidrata, već zadržavate više tečnosti, pa onda nema potrebe za soli. Tako. Kada pričamo dalje, u celoj ovoj priči, kada u ovom tranzitu, znači između toga da li želite da smršate, da li želite više energije, da li samo zbog zdravlja želite da pijete generalno jabukovo sirće,
mnogo je važno da kada se gleda neki duži vremenski period, postoje studije gde je svakodnevni unos, na primjer, raznih napitaka, jer ima puno lepih recepata, gde možete da kombinujete sirće sa nekim još stvarima, uvek se pominje da osobe smanjuju telesnu masu. Znači, smanji se i body mass index, smanji se visceralne masti i takođe može jabukovo sirće jako dobro da utiče na nivo triglicerida. Znači, to je jedan pomak, ali za taj pomak shvatite da treba vremena. Jer ovde pričamo o zdravim načinima, ne ono samo magična tabletica, pap, od sutra drugačije. Ne. Znači, ovde je bitno da shvatite da sirćetna kiselina može da utiče na enzime koji su povezani sa skladištenjem masti i da kroz jedne procese poput lipogeneze i tako dalje, i da preko tih nekih raznih energetskih senzora guraju metabolizam ka efikasnijem korišćenju goriva i onog kog treba da bude, a to je mast. I to zvuči onako biohemijski, onako možda komplikovano, ali poruka je prosta. Ako vam je baza loša, u smislu, ono što sam pričao za temelj malo pre, znači ako imate previše kalorija, previše šećera, pa nespavanje, nemate fizičku aktivnost, jabukovo sirće neće ništa spec, što bi rekli mladi, uraditi. Ali ako je baza dobra, ovo ne daje odvojeno veliki plus na celu priču. Plus što je zdravo. Idemo dalje sa benefitima. Kada pričamo o generalno stanju, koje je danas, nažalost, jako često, to je masna jetra, naročito uz možda dijete poput keto ili niskog unosa ugljenih hidrata, uglavnom mogući su efekti, kao što rekoh, na trigliceride i na ukupan holesterol. To je jako interesantno i zdravo, zato što to potencijalno snižavanje, da kažem, pritiska kroz mehanizme, jer imamo sad puno njih, ali često se dešava da imamo osobu sa metaboličkim, na primjer, sindromom, u smislu insulinska rezistencija, pa trigliceridi, pa struk je onako obim struka, pa onda na to ide pritisak i to je kontekst gde ljudi, kada gledamo istraživanja, najviše osjećaju korist. Ali sirće je i dalje pomoćni alat. Ali eto, čisto da znate kojoj grupi ljudi ovo može dosta da pomogne. Kada pričamo o mikrobiomu, znači o tome zašto je važna nama kiselost, kada pričamo o mikrobiomima, to jest o mikrobima, znači oni mogu biti aktivni ili uspavani, shodno gde su, šta su i šta rade. Znači, promjena okruženja, uključujući onaj pH koji sam pominjao na početku, može da favorizuje ili da potiskuje dobre ili loše bakterije i sve ostalo. Znači, ovde je suština. Sirće neće da steriliše vas, i ono ne treba, ali može da utiče na uslove u digestivnom traktu i time indirektno utiče na ravnotežu, u smislu da se zna šta je čiji posao. Takođe, ako pričamo o tome gde još sirće može da pomogne, jako pomaže fermentaciji vlakana. To je jako važno zato što sirćetna kiselina nije strano telo. Ona je deo normalne, da kažemo, metabolike creva. I onda ona, ako fali, interesantno je šta sve ona može da otključa kao, eto, jedan proces, možda čak i jedne translokacije, u smislu da mikrobi i razni neki produkti prelaze te barijere i da ulaze u tačke gde mogu biti, da kažem, dobri ili loši. Naprimjer, često se pominje da jabukovo sirće jako pomaže higijeni usta, zato što je to početak našeg gastrointestinalnog trakta. I onda cela ta priča još više dobija na smislu. Takođe, pričamo dalje. Sirće ubija faktički bakterije, da tako kažem. Zato im konzervira hranu. Možete da pretpostavite gde ono imate što sa sirćetom može da traje jako dugo. Takođe, može da pomogne kod peruti. To je interesantno isto, naročito ta spoljašnja primjena, naravno. I može da doprinese generalno zdravlju kože i kose. Kada gledamo kao sredstvo za konzervaciju u laboratorijskim uslovima, sirće ima antimikrobna svojstva, jer, kao što rekoh, je kiselo. Ali to ne znači da oralno, kada se upotrebljava sirće, leči infekcije kao možda antibiotik kod čoveka. To može biti dodatna navika,
ali nije zamena za lečenje. Često ćete čuti da se sirće upotrebljava i u kućnim ovim, da kažem, uslovima u smislu čišćenja i tako dalje, i tu je jako zdravo i dobro. Znači, kada se koristi, na primjer, za kožu, za kosu, bitno je da se koristi lokalno, ali razblaženo, oprezno, i vidite kako vaše telo reaguje generalno na sirće. Kada pričamo o tome, kada je jako dobro da se uzima sirće, tu sad ima isto više varijanti shodno vremenu uzimanja. U smislu, ako vam je cilj da sredite šećer, naročito posle obroka, gde ja kažem i smatram da je najkorisnija primjena, to je 10 do 15 minuta pre obroka. Naročito ako znate da jedete obrok gde ima puno skroba, ugljenih hidrata i tako dalje. Ako vam je cilj post u smislu kontrola gladi, naročito tokom ovih izazovnih vremena, kada vam udari ona želja, non stop bi nešto jeli i tako dalje, razblažena verzija, i ovde se često, da kažem, koristi u smislu uticaja na sitost. I kada imamo, da kažem, treću opciju, ako vam je cilj da gubite samo težinu, onda je bitno da uzimate između obroka, to jest na prazan stomak. Ali to sad sve zavisi kome kako šta odgovara. Znači, sredina jutra ili sredina popodneva, što dalje od obroka. I onda, kada pričamo dalje, ako vam je cilj jutarnji šećer i stabilnija noć, vi uveče možete takođe da koristite, ali, da kažem, ne pred spavanje, nego bar nekih sat i po. Zašto? Čisto da znate, vi to popijete, da ne idete odmah možda u horizontalu. I obavezno razblaženo. Ali ako imate refluks ili neke, da kažem, slične tegobe, gledajte da se to ne pogorša, zato što ćete da legnete uskoro. To isto zavisi mnogo. Znači, kada pričamo za jutarnju priču, možete da uzmete pol litra vode, možda i manje, zavisno od čoveka, ako je čovek od 100 kg, za njega pol litra vode, 2 čaše su generalno okej. Uzmete 2 kašičice jabukovog sirćeta, ubacite 2 kašičice limunovog soka i možete dodati malo morske soli, naročito ako ste na tim nekim dijetama pa osjećate ovo, znači to je jedna varijanta. Onda ako pričamo o tome vezano za post, kakvu varijantu, isto, uzmete malo jabukovog sirćeta, prstohvat soli, možete da ubacite malo cimeta, dodate limun i možete da dodate, neko voli, na primjer, to da zaslavi, pa u smislu da se ubaci možda stevija, pa onda neko voli da doda led, čisto malo da razbije, onako jer ta hladnoća drugačije radi. To je takođe isto jedan recept. Ako pričamo uveče, naročito kod osoba za glukozu i tako dalje, možete jednu kašičicu u jednoj čaši vode i pijete slamčicom. Znači, uvek uzimajte sirće slamčicom zbog zaštite vaše gleđe. Znači, uvek gledajte da kombinujete. Najbolje, i ja to uvek preporučujem, je da u svaki obrok vi imate malo jabukovog sirćeta u salati. Jer lepa je kombinacija, znači jabukovo sirće, maslinovo ulje, ili koje već vi želite zdravo, i začini. Pravite marinade. Znači, isto tu ima lepih kombinacija. Ako ne znate kad je najbolje da uzimate, kako da uzimate i tako dalje, vi uvek možete da uzmete kapsule. Ali, znajte čisto da se raspitate da li popričate sa vašim farmaceutom, lekarom, da li su okej za vas. Znači, gledajte da pijete razblaženo, nikako ne razblaženo, zbog opasnosti od iritacije i oštećenja. Nemojte ni da preterujete. Znači, nema potrebe za 2-3 puta dnevno to da radite, ne. Znači, nije poenta. Poenta je doslednost. Nemojte da perete zube odmah posle upotrebe nekog napitka sa sirćetom, da jednostavno sačekajte bar nekih pola sata i tako dalje. Malo, naročito je to i nebitno, i kad jedete nešto jako kiselo, ne samo jabukovo sirće, sačekajte pre trljanja, pogotovo što ljudi nemaju osjećaj, pa imaju tvrde četkice, pa trlje onako agresivno, žure itd. I misle da što više stisnu bolje. Ne. Idite kod bilo kog stomatologa, on će da vam odmah vidi po, da kažem, tome šta se dešava sa zubima, kako perete zube. Znači, sačekajte. Kao što rekoh, odvojite, znači pre spavanja, i generalno znajte da ako imate nešto sa stomakom, bolje idite
proverite se kod lekara da je možda neka problematika tek onako krenula. Znači, znajte da mnoge bolesti mogu mnogo bolje da se reše samo malo ako ranije obratite pažnju na simptome i odete da se testirate, vidite šta i kako već. Znači, pročitajte isto deklaraciju ako kupujete ovo jabukovo sirće, koje, kako je, odakle, može i tu da budu neke razlike u koncentraciji. Nekad možete da kupite neko koje je malo razblaženije, a nekad neko koje je ultra jako. Tako da, čitajte i generalno gledajte da, kao što rekoh, ima talog. Znači, uvek je bitno da budete, znači, oprezni pri korišćenju bilo čega. I već sam ponovio koja stanja su ovde takođe onako bitna, da se, znači, obrati pažnja. Takođe, ako imate dijabetes i koristite neke lekove, imate možda hipoglikemiju, znajte da jabukovo sirće može dodatno da spusti glukozu, tako da oprez sa tim. Ako imate sklonost ka poremećajima elektrolita ili generalno neke probleme u ishrani, isto obratite pažnju. Mnogo je važno da one varijante tipa na X i tako to, nikako, to sam rekao još na početku, ali ajde evo da ponovim. I znajte da jabukovo sirće, znači nije nikakvo čudo, nije lek, ali kao dopuna je fenomenalno. Ali morate da znate cilj, morate da znate dozu i tajming kada da koristite. I iznenađenje u smislu pozitivnih stvari može da bude jako puno. Tako da, eto, pišite baš u komentaru da li ste koristili, da li koristite, koje kombinacije, varijante, šta ste vi primetili, jer puno ljudi voli, ja prvi da čitam komentare, i samim tim ćete dati neku informaciju koju možda ja nisam sad pokrio u videu, a znači će nekome uz ovaj video da to i pročita. Tako da, eto, hvala vam na komentarima, znajte da koliko stižem, odgovaram, ali baš sam imao post pre neki dan o tome, ja sam one man show, znači sam radim bukvalno sve od A do Š u vezi celog ovog YouTube kanala, tako da fizički jednostavno sam limitiran na 24 časa kao i vi, tako da odgovorit ću na svaki komentar, samo strpljivo, ali vi zato pišite, dajte vaše predloge i hvala vam još jednom na gledanju i veliki pozdrav od mene, želim vam sve najbolje. Pozdrav!